Dobro večer. Gde ste? Jesam li vam nedostajala? Vi meni jeste, da vam kažem. Ajde, čekam da se ovde okupimo. Kao što smo se dogovorili, znam da je bilo nekih od vas koji su jedva čekali ovo veče. Svi oni koji su tražili temu. Tako da se iskreno nadam da ćete sada da mi se priključite i da mi potvrdite da li se dobro čujemo, pošto ne želim da pričam u prazno i sama. Vidim da sam dobro očistila ovo, jesam. Dakle, samo bih zamolila da dobijem potvrdu da li se dobro čujem i vidim. Tako da to je to. Okej, okay, o super, ovde već neka srculenca. Odlično. Ovako, večeras imamo temu bes, nezadovoljstvo i smirenje. E pa sad, hajde da vidimo ovako. Dakle, da počnemo. Ja bih da počnemo možda od tog besa. Pa ćemo onda da krenemo dalje da pričamo o nezadovoljstvu i o smirenju. To je nešto gde sam najviše pitanja i dobila. Kako hendlovati taj bes? Šta raditi kad se razbesnimo, razjarimo, razgnevimo, kako to obuzdati, kako to kontrolisati i tako dalje, tako dalje. Ono što hoću da vam kažem iz nekog svog iskustva, a 100% sam sigurna da je to i vaše iskustvo, da ste to sigurno primetili, kada upadnemo u tu zamku besa, a to je doslovno zamka, posle toga se osjećamo bukvalno potrošeno. Hvala Vesna, hvala. Ne znam što sam elegantna, a dobro. Okej, okay, hvala. Znači, kada upadnemo u tu zamku besa, bukvalno baš onako se osjećamo potrošeno, istrošeno, sprženo, kao da nam je neko odneo ogromnu količinu energije. I ono što bes negde sa sobom obavezno nosi jeste izvesna doza frustracije, zato što u većini slučajeva besom ništa ne rešavamo i ne postižemo, nego samo upadnemo, kao što rekao, u tu zamku, istrošimo tu energiju, kažemo tu sve što mislimo i što ne mislimo i nakon toga, kad taj bes splasne, šta se dogodi? Dogodi se da se suočimo sa situacijom koja je apsolutno ista bila kao i pre toga. I to je ono što nas iznova dovodi da još više budemo frustrirani, da se tu posebno osetimo nekako još kao ono nezadovoljni. To je ono što nam između ostalog i sledeća tema. Znači baš osetimo ogromnu količinu nezadovoljstva i frustracije i ono što je najtragičnije, opet upadnemo u tu zamku i onda nas to čini još više nezadovoljnim i frustriranim i još više besnim. I onda posle nismo samo besni i ljuti na tu neku osobu ili na tu neku situaciju, nego postajemo lagano tokom vremena besni i ljuti i na nas same. Tako da prosto to je jedan, kao što vidimo iz priloženog, začarani krug. Dobroveče Miljana, dobroveče Slavice, Vesna, Zorane, svi koji su tu, dobroveče svima. To je definitivno jedan začarani krug u koji upadnemo, ponese nas ta energija i onda posle ništa posebno ne rešavamo osim što kreiramo nezadovoljstvo. E sad, ono što je glavno pitanje, pošto je ta energija besa ono kao vatra koja se onako rasplamsa, kako zaobići tu zamku, kako ne uleteti u tu klopku? I ono što izvesno mogu da vam kažem, s obzirom da je evo pisanje introspekcije, taj moj program radionica, mislim da sigurno ima jedno 5 godina, ako ne i više, kako to radimo,
Definitivno neke dublje uzroke tog besa treba potražiti kroz introspekciju, kroz pisanje dnevnika. Treba zagrebati tu površinu i zaploviti duboko onako unutar sebe da stvarno vidimo gde čučati neki glavni razlozi, šta je to što nas uvodi zapravo u tu zamku. Kao što i vidimo iz same ove moje priče, iz samog primjera, a sigurna sam da se većina vas tu prepoznaje, prosto to su stvari koje se ponavljaju. Znači, čim nam se nešto ponavlja, čim su situacije koje se ponavljaju, znači da postoji nekakav šablon, nekakav obrazac koji praktično sam sebe hrani i održava. A ono što sam rekla da se osjećamo kao potrošeno, bukvalno kao da smo izgoreli, to je upravo zato što taj jedan misaono emotivni obrazac i šablon srče nam našu životnu energiju da bi se on održao u životu, u postojanju i naravno da se onda posle toga osjećamo ispražnjeni. Tako da, šta ste se raspitali, dobroveče, dobro, raspitali, ali daj Bože da se i raspitate, da, za sve ovo što pričamo, jer čekam vaše i komentare, a i pitanja. Dobroveče, i Vesna, Đorđina, super, me odgovara tema besna, ljuta, ma, jao, znači, tema je divna, jel tako, za ovaj taman je pravi datum, jel, za ovu temu. Okej, okay, znači, pisanje introspekcija, pisanje dnevnika je način da zađemo dublje u te razloge koji nas tu zapravo uvode u celu tu priču, da se ciklično nešto ponavlja. Sad na stranu, pošto se večeras nećemo baviti time, postoji takođe još jedan način, a to je da samu situaciju u datom trenutku prepoznamo. Znači, ako nam je određena, ajde kažem, okidač neki, kada se u narednoj situaciji javlja to što nas okida, mi to prepoznamo i onda kažemo, ok, dobro, sad ću opet da upadnem u ovu priču, hajde da ostanem mirna, smirena i da ne nasednem, da ne utrčem u zamku. To je jedna, da kažem, prečica ka svemu tome, znači ostati pribran i smiren kada prepoznamo taj okidač. I sad upravo da bismo prepoznali taj okidač, treba malo da se pozabavimo sobom, malo da pišemo i malo da ustanovimo koji su glavni razlozi koji nas dovode u sve to. Nema Vesna to veze sa samopoštovanjem uopšte, ima veze isključivo sa smirenošću i kaže Đurđina, tema je kao stvorena. Da, vidim da je svima baš ovako večeras to leglo kao guza na nošu, da tako kažem. Mislila sam sve ih naljutima nisu krivi, pa onda osjećam ja krivicu i to je kao lanac. Mir je, da, ne, jecina, šta je ovo, rečica, prečica, šta se, progutaš par tih nekih slova, pa ne znam šta si htjela da kažeš, ali da, okej, okay, znači, evo ovako, hajde sada da napravim jednu pauzicu u ovom sad što sam pričala, da se nadovežem na ovo što je Vesna rekla, krivica, bes, naljutim ih, znači ima tu određena neka interakcija. Ja da bih ovo objasnila kako bolje funkcioniše, vratit ću se na onu priču o emotivnim telima. Sad zamislimo da svako od nas sa sobom nosi jedan nevidljivi oblak određenih misaono emotivnih obrazaca, zato što ga i nosi, da tako kažem. I sad zamislite da su ovi palčevi čičagliše, odnosno mi, jel? Ovo sam ja, a ovo je tamo neki Žika. I sad, kažiprsti su ti oblačići, misaono emotivni obrasci koji predstavljaju neku vrstu podsvesnih sadržaja ili emotivnih tela. Ja na Žiku neću da naletim nikako drugačije dok se nekako ovi naši obrasci zapravo
ne poklope i međusobno ne ustanove da su idealni ključi brava. I onda ta naša emotivna tela se prepoznaju i sad ovaj ovdje je besan, a ovaj ovdje se osjeća kriv. Znači ovo je obrazac moj, recimo bes, a obrazac Žikin je krivica. I sad, oni su fenomenalni. Ja se stalno ljutim i besnim, a Žika se stalno osjeća kriv. I ta dva emotivna tela se međusobno prepoznaju energetski, je to spajanje. E onda dođe tu i do određenog, znate ono kad kažete upoznate nekog ili imate komunikaciju, nešto me vuče, nešto me privlači ili nešto tu nije kako treba, ali ja ne mogu da izađem odatle iz takvog odnosa i slično, je to upravo zbog ove interakcije tih emotivnih tela. Znači, praktično, ta emotivna tela su nešto što obitava kroz nas i što se hrani životnom energijom. A onog trenutka, znači tu imamo fenomenalno poklapanje, fenomenalno je sve to super, ali onog trenutka kada ja kažem, ok, ja sam besna zbog toga, toga i toga, ustanovim zbog čega sam nekada davno bila besna, šta je prvi put, koja je prva situacija gdje sam se osjetila tako, što me čini besnom, frustriranom, nezadovoljnom. Znači, dobro, onako ispitam sebe kroz pisanje, introspekciju, ustanovim koji je to obrazac, šta je ono što me pali, okida, trigira. I sad, u svakoj narednoj situaciji, ja kad osjetim kod Žike da će da dođe do interakcije između mog i njegovog emotivnog tela, ja kažem, crveno svetlo, ok, nećemo sad, hajde Jelena, budi smirena, pribrana. I što više ja zauzdavam ovo svoje emotivno telo, to jest ne hranim ga svojom životnom energijom, ono će sve više i više da umire, dok na kraju ko stvarno crvić koji je ostao gladan, bez hrane ne crkne, ne ugine. E sad, što se dešava sa Žikom? Žika će možda da kaže, čovječe, pa vidi, stvarno, nisam ni ja imao razloga da se osjećam krivim. Bože, kako glupo, zašto sam ja to? I onda će to da navede Žiku na razmišljanje. Ali, ukoliko je kod Žike ovo emotivno telo toliko snažno, a Žika toliko oslabljen pod uticajem tog emotivnog tela, onda će Žika postati nezadovoljan u našoj komunikaciji jer više nema interakcije sa emotivnim telima i nema šta više da hrani njegovu krivicu, njegov osjećaj krivice. I šta će Žika da uradi? Ili će da se promeni, ili će da ode. Znači, ili će i on da razreši tu svoju, da kažem, situaciju, da se pozabavi promenom svoje te neke energije, promjenom svojih emotivnih stanja, reagovanja i slično, ili ako do te mere ne može to da učini jer je mnogo oslabljen, ne želi da se bavi svesnošću, radom na sebi, otići će tamo gdje će to emotivno telo moći da bude napojeno, nahranjeno i potpuno zadovoljeno. Tako da, ok, da vidim sad, juj, šta ga pitanja. Dobro, dobro, rečite, dobro. Kako kad u momentu eksplodiram? E, odlično pitanje, kako kad u momentu eksplodiram? To je upravo onaj trenutak gdje mi dozvoljavamo da to emotivno telo i ta energija bude jača od nas. Znači, mi smo ti koji treba da upravljamo našim mislima, pomislima, što je vrlo opasna borba, da se razumemo. Treba poprilično truda, pažnje, stražarenja, opreza, ali to je ono ka čemu idemo, u smislu da ne možemo dopustiti da emocije vladaju nama, nego mi vladamo njima. A prema tome, ne mogu da kažem, ne možemo dopustiti da sad nam se to dogodi. Da, u prvi mah će to da bude teže, upadat ćemo u te reakcije, samo što sa našom prisutnošću, sa našom rešenošću da
to prevaziđemo, da izlečimo taj deo sebe, da situacije promenimo i da izađemo iz začaranog kruga besa, nezadovoljstva i frustracije. Znači, kada smo rešeni da to postignemo, onda ćemo dati svoj maksimum da budemo prisutni u datom trenutku i da ne pokleknemo pred svim tim iskušenjima i izazovima, nego da doslovno nadjačamo to i kad prvi put mi malo tu osnažimo, pa pobedimo, pa drugi put, pa treći put, da ćemo više mi pobeđivati i više mi, da tako kažem, rasti, a ovo emotivno telo, odnosno misaona emotivni obrazac će sve više ostajati bez snage koju mi prestajemo da dajemo i onda kako to slabi, to će u nekom trenutku bukvalno da otpadne od nas, odnosno prestaće da postoji u našem životu, da tako kažem, i počet ćemo da menjamo situacije, da menjamo odnose i tako dalje i tako dalje. Znači, to je ono čemu težimo. E sad kažem, lakše je u celoj toj priči kada prođemo ovo pisanje dnevnika, introspekciju, traženje tog nekog ključa šta se zapravo dogodilo nekad kada je taj obrazac nastao. Stražu pred usta, tako je, stražu pred usta i budnost, znači posmatranje svih tih misli, uopšte i naših reakcija i svega toga, znači prosto da sve to profiltriramo. U većini slučajeva vlada ona rečenica što na um, to na drum, a to generalno nije dobro. Dobroveče, Zonka, dobroveče, super. Znači, stražu pred usta, bukvalno, bukvalno tako. E sad, ono što sam tela da vam kažem, što je negde, osim ove priče o emotivnim telima, jako, jako važno, to je ona priča koju ja često pričam, a odnosi se na te neke naše predstave, iluzije koje imamo o nečemu, neka očekivanja koja imamo o nečemu, da li je to od nas samih, od drugih ljudi i tako dalje. Generalno sve to što mi tako nešto osmislimo u našoj glavi i zašto se vežemo da je tako, to su zapravo neke naše laži, predstave, iluzije, očekivanja, iščekivanja i slično, što zapravo sa realnošću nema nikakve veze. U kom smislu? Mi ako imamo neko očekivanje, a onda ili predstavu kako nešto treba da izgleda, a onda u stvarnosti dobijemo nešto drugo, pa nam ta osoba, na primjer, umjesto da uradi ono što smo mi mislili da ona treba da uradi i očekivali od nje na osnovu toga što smo mi mislili da ona treba da uradi, ona to ne uradi ili ona uradila nešto drugo ili nije nam rekla to što smo mi mislili da će nam reći jer smo mi na osnovu tog mišljenja očekivali da će nam ona to reći, a dolazi do razočaranja, dolazi do bola, dolazi dotle da onda i te kako imamo razloga da se naljutimo, ali razlog za našu ljutnju zapravo nije realno stanje stvari, nije zapravo ta osoba, nego to što smo mi mislili da će ona uraditi to i to i to i to i to. E sad, postoji ona priča o gordosti, postoji ona priča o egu, koju god priču da dotaknemo, otprilike suština je tu negde ista, a to je da mi treba se radosiljamo tih nekih naših predstava koje su zapravo lažne slike o nečemu. A da bismo se radosiljali, treba da prekinemo da ono dnevno maštamo. Znači, da zamišljamo kako će nešto izgledati i da praktično u svakom trenutku, vezano za onu priču oko stražarenja, da u svakom trenutku kada prepoznamo, to je ono što moramo biti budni, da slušamo svoje misli i posmatrati šta se dešava, u svakom trenutku kada prepoznamo da nešto od toga se odmotava u našoj glavi kao film, da to zaustavimo. Znači, bukvalno ono kao, opet upadam u ovu svoju priču, neću da razmišljam o tome.
na taj način i to je to. Tako da praktično to, te naše predstave, te naše iluzije, slike, to što mi mislimo da nešto treba da izgleda na ovaj ili onaj način, i sama ta činjenica da to nije tako, znači mi kad dobijemo u realnosti sliku, odnosno nešto drugo, sama ta činjenica da se to razlikuje nas čini ljutim, zato što nam razbija našu iluziju. Mi smo mislili, a ovo što se sad pojavilo je nama srušilo tu sliku, jer smo dobili nešto što mi u glavi našoj nismo videli. I to je upravo to nešto što boli i to je ono što nas čini ljutim. E sad, onog trenutka kada se skroz onako smirimo, što bi ja rekla, uštopujemo, onako kao nagazimo na kočnicu i sad bez ičega da očekujemo, mislimo, pretpostavljamo, vidimo i pustimo šta će stvarno da se dogodi, pa ćemo u skladu sa tim da reagujemo, situacija počinje da se menja, odnosno mi već samim tim pravimo tu neku vrstu prostora samima sebi da odreagujemo i drugačije i da odreagujemo pribrano i smireno, a ne da upadnemo kao mazge u taj začarani krug i da penimo i vrištimo i frustriramo se i ostalo. Dobro, da, videla sam da je, nema veze što je greška, shvatila sam šta si htela kažeš. U posljednje vreme sam baš to naumtao na drum, pa čak i nepoznatim osobama. Da, e to je isto recimo jedna krajnost, jer praktično ako se ti otvoreno i iskreno izražavaš, saopštavaš ono što misliš, izgovaraš ono što je u skladu sa tobom u datom trenutku iskreno, otvoreno i slično, to je jedna energija, jedna priča, a druga priča je da onako brutalno ti svakome odbrusiš i kažeš ono što na um, to na drum. Zapravo to su dve različite energije i u krajnjem slučaju ako pogledamo i ta neka iskrenost zapravo nije baš svaki put poželjna u smislu što to ne znači da sad treba da lažemo, jel? Pošto to obično se onda tako misli, pa čak ako nisam iskreno treba da lažem, ne, ja neću da ćutim, ja ću da kažem ono što ja mislim. I opet dolazimo do te priče ono što ja mislim. A mišljenje je, sad da iskoristim priliku da kažem jednu tu što sam, rečenicu što sam čula, ali ajde već ću biti tako, taj reči, neću te reči upotrebiti, ali mišljenje je kao zadnjica, jel? Svakoga ima, mislim, odnosno druga reč je bila upotrebljena, razumete što hoću da kažem. Tako da mišljenje je mišljenje. To je neki naš doživljaj, nešto kako mi saopštavamo naš doživljaj. Svako od nas ima neki doživljaj. Evo sad je ovo što se mi ovde družimo i što ćaskamo. Neko će da misli jedno, drugi će da misli drugo. Ja pričam ono što pričam i ono što znam. A šta govorim i šta hoću da kažem, ali svako od vas će čuti nešto drugačije. Upravo zato što svako od nas ima određenu prizmu, a tu prizmu čini mnogo toga. Znači, počeo od tih podsvesnih sadržaja do ovih sad trenutnih stanja u kojima smo, tipa, da li smo se naspavali, da li smo danas u fazonu, da li smo se pre ovog live druženja svađali sa nekim ili smo čitali knjigu i šetali pored reke. Znači, sve to utiče na naš doživljaj sada ovoga što se dešava. Između ostalog, sutra ako uzmete da pogledate snimak, vaš doživljaj će biti drugačiji. Znači, i sam doživljaj se negde menja. Prema tome, mišljenja uglavnom tu negde variraju, a neka umeju biti onako da kažem fiksirana i što su više fiksirana, gusta, čvrsta, ono ja se zauzimam za svoj stav, znate taj tip, znate sigurno, ono, u prvim borbenim redovima, e što su mišljenja i stavovi da kažem takvi, tog tipa, to će i frustracija bez razočaranje biti veće.
Osobe koje imaju nizak nivo tolerancije prema frustracijama često će imati probleme sa izlivima besa. One se neretko razbesne kada im se neka situacija učini nepravednom, kad nije. Odlično si sad ovo rekla, zato što u celoj priči opet se bavimo onim onako kako ja hoću. Kad nije onako kako ja mislim da treba, ono što ja smatram da je pravedno, ono što ja smatram da je ispravno, ono što ja smatram da je dobro. Znači, u svim tim pričama, iza svega toga, uvek stoji upravo ta priča o tom egu, gordosti, iluzijama uma, o nečemu što mi mislimo kako nešto treba da izgleda. Znači, sad vezano baš za ovo što je Vesna napisala, kad im se neka situacija učini nepravednom, znači, ko smo mi? Znači, uvek pođemo odatle. Ko smo mi da mi sudimo o tome? Znači, šta je ispravno, šta je neispravno? To se, znači, mi možemo gledati ono što bi se reklo svoje posla i to je to, ali sad uletati u takve reakcije zato što mi mislimo da je nešto ovako onako, to je već, što si ovo napisala, ja grešim, molim da oprostite, nemojte da krijete da vam nešto smeta, izrazite svoje potrebe, ali se potrudite da to uradite u smirenom dijalogu, treba se razgovarati da bi se došlo do rešenja, valjda. Da, znači poenta jeste da izrazimo sve to lepo, ali upravo u smirenom dijalogu. Tako je, jer kada se podigne ta energija, kada se razbesnimo, eto, odbrusim, eto, to. Tako. Jao, šta ga ste se raspisali, pa svaka druga strana neće da razgovara. Pa okej, neće da razgovara. Pustiti. Doći će trenutak, ako treba da dođe, kada će druga strana biti spremna. Koliko puta smo mi konstatovali da neke stvari nismo bili spremni ni da vidimo, ni da osvestimo, nekad smo čak i svesni toga da ok, treba da oslabimo i krećemo iznova svakog ponedeljka na dijetu i nikako da krenemo na dijetu ili da se bavimo nekim fizičkim aktivnostima i onda znamo da smo slabi, znamo da negde nismo još spremni na tu promenu, iako znamo koji nam je neminovni put do te promene. Pa sad praktično isto kao što smo tu negde, koliko toliko u većini slučajeva, blagi, jel, tolerantni prema sebi, tako treba budemo blagi i tolerantni prema drugima. U smislu, ok, ako neće da razgovara, ne možete nikoga sad ono kao motkom u glavu, je sad ćeš da me slušaš, šta ću ti kažem, nego prosto kada je osoba voljna da čuje, jer ako nije voljna da čuje, ako nije spremna za dijalog, taj dijalog i da se silom tako dogodi, on neće da donese rezultat nikakav. Znači, bit će na kraju da opet uletimo u začarani krug i opet će se ta osoba držati svojih stavova, mi ćemo se držati svojih stavova i tu onda nema rešenja, nema pomaka i tu onda opet hranimo emotivna tela. Ono što sam malo pre pričala. Šta je sa onim ljudima što vole kada govore o nečemu da stave stalno ja. Da. Pa to prosto evo i sama si isto napisala dole gordost. Znači, bukvalno sve to gde to provejava ja i kako ja mislim i kako ja mislim. Imala sam sad nedavno situaciju da sam pričala sa jednom osobom koja ima problem u odnosu sa jednom svojom vrlo bliskom osobom iz porodice, iznova nekakav problem i bukvalno upada konstantno u ovu zamku, ono bez frustracija, bez frustracija, bez frustracija, bez frustracija i to je to. I onda kroz tako neke razgovore ja sve vreme pokušavam da ustanovim zašto, šta njoj toliko smeta. Ne možemo mi biti besni ako smo u prihvatanju.
Znači, šta može da nas razljuti tako? Može da nas razljuti kad nešto nije onako kako mi hoćemo da bude. Opet se vraćamo tu. I što smo više besni, to smo zapravo više negde gordi, jer to više mislimo da smo mi u pravu, a da ta druga strana u krivu. I ono gde se između ostalog dešava vrlo često je da hoćemo da promenimo druge. Kao što je konkretno ta osoba imala problem. Uporno je htjela da promeni tu drugu osobu. Ali ona mene ne čuje šta ja njoj hoću da kažem. Ja zilion puta ponavljam. Drr, ona tako i tako. Pa da li je moguće da neko ne čuje? Pa da li je moguće? Pa zašto ja? I drr, i drr. I sve vreme tako u tom besu, toj frustraciji i tako dalje. I iznova, i onda se kao smiri, onda opet krene u dijalog sa tom osobom i onda ta osoba i dalje se ponaša onako kako se ona ponaša, onako kako ona misli da treba, ali je pritom ova druga osoba ovu besnu ne želi da menja. Nego prosto to je njen izbor, to tako kako ona radi, kako misli, ali vrlo tu negde mirna. Ali ova bi nju da promeni. A pošto ne može da je promeni, još i ova, što ova više besni, ova je više smirena, dešava se upravo da sve više upada u tu frustraciju, u bes, a zapravo je to zato što se ova druga osoba ne ponaša onako kako ova očekuje i kako ona misli da treba i kako ona misli da je ispravno. E, to je između ostalog isto ono sad što smo malo pre rekli i to je to. Znači, imamo konstantnu tu priču oko gordosti, oko te neke samoživosti, ono ja pa ja i kako ja mislim, kako ja hoću. Znači, kod nekoga je to svi mi imamo, ali kod nekoga je to u velikoj meri, kod nekoga nije, kod nekoga će izazvati bes, kod nekoga će izazvati tugu, kod nekoga će izazvati neka druga stanja, ali poenta priče je da je to tu negde u podnožju svega toga. Ne opisujem teme, majke mi. Ne, ne opisujem. Hici, majke mi, čekaj da vidim. Šta kaže, ja mislim, ja znam, ja tako, ja ovako. Verovatno želimo da menjamo, jer i nas neki ljudi su menjali, pa eto mislimo da imamo izgovor i pravo poput njih. Sve dok to nešto u nama ne sazri, dok ne prihvatimo osobe kakve su i najvažnije nas same kakvi smo. Da, apsolutno. I to je ovo sad što si lepo napisala i nas same i njih i to je jednostavno nekako nerazdvojivo. Znači, u tom smislu ne možemo prihvatiti druge u potpunosti. Znači, pričamo o onom pravom ostvarenju tog nečeg. Ne ono lažno kao pumpam visoku vibraciju i pišem afirmacije. Moram malo da se šalim. Znači, ne mislim na te fejkerske stvari, nego mislim na stvarno suočavanje i stvarno... Da. Što sam više u prihvatanju, više se distanca stvara u odnosu. Vrlo je moguće, između ostalog, zbog onoga što sam malo pre objasnila, ona emotivna tela, jer nema hranjenja. Nema hranjenja, znači nema međusobne interakcije između tih emotivnih tela. Šta sam malo pre, dajte neko nek mi napiše šta sam ja sad ovde odgovaram na vaše ove komentare, nešto sam bila rekla, mislim da je bilo bitno, ali nema veze. Valjda ću se setiti ako je bilo bitno. Jelim, htela sam da vam pročitam neke jako lepe stvari. Baš vezano za ovu temu, to je onaj deo online, ono, odnosno live čitaonice. Kad pričamo o gordosti, znači ovo sam upravo da vam to. E to, da, hvala ti puno za što si me podsjetila. Znači, kada se stvarno suočimo sa određenom situacijom, sa svojim emotivnim stanjima,
kada nije ta vibra akcija i kako god li ga nazvali, ono što je samo veštačko neko zamagljivanje i ne znam ni ja šta. Stvarno ne bi znala kako to da nazovem. Kada stvarno prihvatimo sebe, onda možemo stvarno prihvatiti druge. Kada stvarno prihvatimo druge, stvarno možemo prihvatiti sebe. Znači, u tom smislu ne može to da se odvoji dokle god tu upadamo u tako te neke vatre. I pritom isto jako bitna stvar sad što mi je palo na pamet, vrlo često se dešava, s obzirom da danas imamo poplavu, odnosno to nije danas, to je odavno u psihologiji rečeno, princip ogledala i tako dalje, nego sad su se pojavili neki koji svojataju te teorije od vajkada, mislim otprilike kao da su njihove umotvorine, izmišljotine i otkrili toplu vodu. I sad u celoj toj priči, ta priča oko principu ogledala postaje poprilično iskrivljen u svim tim opet pa raznim tumačenjima. Osnovna priča oko tog principa ogledala jeste da u drugim ljudima nam se pokazuje, u drugim ljudima nama se pokazuje ono što zapravo postoji u nama. Znači, ono što odbijamo negdje da vidimo, to vidimo u odnosu sa drugim ljudima i tako lakše prepoznajemo i to nam je idealan način da zapravo radimo na sebi, jer kroz druge ljude i te stvari koje nas iritiraju vidimo zapravo te svoje senke, odnosno ono što sam ja nazvala emotivnim telima, odnosno ti podsvjesni sadržaj ili koji god termine već da upotrebimo. Međutim, u današnje vreme dolazi do jedne totalne izopačenosti te teorije, odnosno jednog totalno nakaradnog shvatanja svega toga, gde se ispostavi opet priča oko gordosti, znači kud god pođemo dotle dođemo, definitivno, gde sad ispadne da sve to što mi vidimo je kao naš odraz. I sad mi smo maltene ono kao bogovi, otprilike ceo univerzum je nama na dlanu i sad svi ljudi tu na celoj planeti, koliko god milijardi da ih ima, to je sve odraz nas i tako. I onda sad ako sretnemo ovog, nešto tu se dogodi, mi se onda pitamo kakve to veze ima sa nama, onda idemo pa kopamo po sebi ostalo, mislim što je isto potpuno ono nebuloza, nonsens totalni. Upravo isto iz opačenosti shvatanja. Ja sam i onim mojim magičnim jutrima što smo imali u više navrata pokušavala da negde te finese razjasnim. Znači, poenta priče je ako nas nešto trigira, ako nas okida, onda treba da se pozabavimo. Šta to znači? Neko može čaka vrlo onako žustro da se zauzme za ono što priča, da dođe do žestoke rasprave, ali da unutar sebe bude potpuno miran. Znači da mu definitivno to što se zbiva nije nikakav trigger. A obično to ispadne da se tako šalje ping-pong i jedan drugome, sad to što ti vidiš je tvoj doživljaj, i tako, mislim, ide to cijela priča u krug. Prema tome, apsolutno treba obraćati pažnju na one stvari koje nas trigiraju, ali unutar nas, koji izazovu nekakvu reakciju i to prepoznati, a ne sada svaki mogući povišeni ton ili bilo šta tretirati kao, ne znam, ni ja, kaže kraljice, da ne, nisam ponela krunu. Ladno je postojala ta reklama, ljudi, bre, ima uređaj neki po tim, ja mislim, stvarno, nisam znala. Ja mi imam i prezimom. Prezimena preko glave mi dođe, super, da. E sad, da vam pročitam baš vezano za ovu priču, samo da vidim gde sam stala, o gordosti. Knjiga, odnosno odabrala sam vam dve divne knjižice iz koje ću da vam pročitam nešto, a onda ćemo da se vratimo na jedan moj stari tekst o zahvalnosti, pa ću to da vam pročitam. Čisto da me podsjeti, tako zaboravim. Dakle, ovako. Knjiga Pouke starca Tadeja. Vezano za sve ovo što smo pričali. Kaže za gordost. To je vrlo opasna i teško izlečiva bolest. Gordost uma je gora od gordosti volje.
I sad samo ću napraviti pauzu, da mi je zanimljivo ova podjela gdje on piše o gordosti uma i gordosti volje. Postoji razlika. I sad ćete čujete koje. Kaže, jer um je još u stanju da izleči gordost volje, ali kada se on gordo uveri da je ono što on misli najbolje, ko će ga razuveriti? Može li poslušati koga kada je uveren da misli pravilnije nego iko drugi? A kada je to oko duše, misli na um, pomoću koga bi čovjek mogao uviđati i ispravljati gordost volje i samo oslepljeno gordošću i ne može se izlečiti, ko će izlečiti i volju? I tada je sve u čoveku rastrojeno i nema koga da stavi melem. Zato je potrebno da započneš borbu protiv gordosti uma pre nego što ona uzme maha. Ustaj protiv nje, obuzdavaj je i pokorno potčinjavaj svoje mišljenje mišljenju duhovnika. Ja sam danas beše napisala onaj tekst gdje sam baš on rekla, potpuno je cool pitati druge ljude za savjet, ali u smislu ne za savjet, nego više za neki njihov doživljaj, neke naše situacije, doživljaj nas, kako razmišljaju. U tom smislu da vidimo kakva je tuđa perspektiva, jer mi vidimo samo iz našeg ugla. I treba biti itekako tu voljan i otvoren da usvojimo ono što je dobro, što uslovno rečeno prepoznamo negde kao delić koji mi nismo videli kako bismo imali kompletnu sliku. Ako je neko u tom, ono kao ja, samo ja, pa ja tako vidim, ja ono, branim svoj stav, onda tu nema baš mnogo napretka. I kaže, samo da završim ovo, budi skroman iz ljubavi prema Bogu, ne, ovdje sam stala, pre nego što ona uzme maha, ustaj protiv nje, misli se protiv gordosti, obuzdava je i pokorno potčinjava i svoje mišljenje mišljenju duhovnika. Budi skroman iz ljubavi prema Bogu ako želiš da budeš mudriji od Solomona. Ako ko među vama misli da je mudar na ovome svetu, neka bude lud da bi bio mudar. Završava se sa tim citatom ovaj deo. E sad, tu se nadovezuje ona priča o samoodricanju, o samozaboravu, što bih se nadovezala na onu malo pre priču što sam pomenula, one naše iluzije i predstave o tome ko smo mi. Koliko puta ste čuli da neko kaže ja sam takav i takav, ja sam ovakav ovakav, ja sam ovo, ja ovako radim. Znači, to su sve neke naše definicije nas samih i kao takve, što ih više učvršćujemo, to im više dajemo našu životnu energiju i to više ih hranimo i to više mi, kao autentična bića, slabimo, a snažimo te naše iluzije i predstave, jer one zapravo negde uopšte nisu, ne negde, nego nisu istinite, jer smo imali više puta prilike i da sami iskusimo, a i da vidimo kod drugih ljudi da te definicije na ovako mogu da se promene, pa neko ko je smatrao da je vrlo strašljiv u nekom trenutku i tekako pokaže zube, neko ko kaže da je vrlo strpljiv i tekako pokaže one trenutke neizdržene istrpljenja. Tako da sve to gde mnogo tvrdimo da smo mi nekakvi, zapravo sve više i više hranimo te neke naše predstave i zato je jedini tu lek ono skroz, ma daj, nema to veze, ne hraniti ništa od svega toga. Tako da to je to. I ono što je isto bitno, od čega smo i krenuli ovu priču, opet pisanje, introspekcija, vođenje dnevnika. Što više pišemo, to se više oslobađamo svih tih sadržaja, svih tih naših predstava, misli,
očekivanja, projekcija, projekcije koje se uvijek odnose na neku budućnost, jel kako mi mislimo da bi budućnost trebalo da izgleda i šta bi trebalo da se dogodi u toj budućnosti. I što više pišemo, to se više oslobađamo tih sadržaja, i što se više oslobađamo tih sadržaja, to im više oduzimamo energiju, tako da snažimo nas, a oni postaju slabiji. I onda kada prođe neko vreme, ono posle 2, 3, 5 dana, kad pogledamo to što smo napisali, kažemo, brate mire, koji sam ludak bio. Divno, čitala sam nešto na YouTube, postoji razlika. Da, prelepo rečeno, wow, kupujem to. Preporuka, šta je ovo, preporuka kuda? Ne razumem ovo, preporuka, da, nikad ne reci nikad. Onaj koji je gord to ne shvata i uzalu će čitati o gordosti jer se tu ne prepoznaje. Da, Veselinka ovde baš u nekom trenutku i otac Tadej pominje, samo da vidim da li sam ovaj papirić sklonila. Da, gde kaže, da odlično, hvala puno za podsjećanje, baš u okviru ovog teksta stoji deo gde kaže interesovanje za mnoge stvari je često plod gordosti i hrana za samoljublje. To su samo zamke zlog duha koji videći da kod nekih postoji jaka volja da žive duhovnim životom, pokušava da ih saplete radoznalošću i da tako zavlada njihovim umom i njihovom voljom. Zbog toga ubacuje, naročito onima koji su sposobni i skloniji filozofiranju, visoke i divne misli. Onda tu se ono hrani, što bi se reklo, ego, kako sam ja pametan, kako ja pričam, mudro, fenomenalno. A oni kada se zanesu zadovoljstvom da raspredaju o visokim stvarima, zaboravljaju da čuvaju čistotu srca, da smireno misle o sebi i da savlađuju strasti. Vezani lancima gordosti i samouverenosti stvaraju od svog uma idola i malo po malo dolaze do uverenja, a to i ne primećuju, da više nemaju potrebe za savetima drugih, pa u svakoj prilici pribegavaju idolu sobstvenog rasuđivanja. Hvala puno za ovu dopunu, mislim da je ovo bilo jako važno, jer između ostalo kada pričamo o toj nekoj radoznalosti, ja sam prva bila takva, vrlo radoznala, sve me je zanimalo. Tako da ovo sad što sam pročitala baš dobrim delom se odnosi na mene, ono, baš sam bila u tome, da tako kažem. Radoznalost zapravo stvarno može da nas odvede sa pravog puta, jer mi tu kao istražujemo nešto, punimo svoj um, a vrlo često ga napunimo, u stvari mnogo često ga napunimo beskorisnim, potpuno beskorisnim sadržajima, zaboravljamo na jednu jako bitnu stvar. Da sve ono što treba da znamo, doći će do nas, bit će nam kazano. Sve ono što treba da znamo i sve ono što je nama namenjeno, do nas će samo naći put. Ne moramo mi da tražimo, da budemo radoznali i da tragamo. Tako da, Milena što pita za preporuku, ako sam dobro razumela, gde kupiti? Pa ja pravo da ti kažem, ne znam gde sam kupila ovu knjigu, ali ovo je izdao manastir Vitovnica, gde sam je uzela i mislim trebalo bi da imaš u ovim radnjama Srpske pravoslavne crkve, patrijarši i tako dalje, tako da to je gde možeš da je kupiš, da ovako izgleda, mada sam videla da ima i drugih nekih izdanja. Moja preporuka da pročitate knjigu iz Ja grada i Ti grada. Da, bravo Đorđina za preporuku, svaka čast. Možda si i sada pročitala poslednje, može se reći da smo svi mi koji smo željni bili znanja. Tako je. A to je opet kad pogledamo onaj prvobitni ono, šta su uradili Adam i Eva? Hteli su da znaju. Eto nam iskustvo, pošto smo hteli da znaju, jel? Moja preporuka je onda shvatiš šta je iskustvo. Moja preporuka pročitati knjigu, dobro, to da nisi jedina, radoznala se barutka, ima mnoga žarišta, umesto da nam je nešto jasnije, mi smo izgubljeni, baš tako.
Tako je, zato što se izgubimo u moru svih tih stvari i podataka što danas posebno znamo kako izgleda kad izađemo na internet, pa kad upalimo TV, tu daleko bilo. Bežimo od toga, stvarno se kaže kod đavo od krsta, kakav TV, kakve vesti, kakvi bakrači. Svaka vest koja je stvarno bila bitna, apsolutno sam je uvek čula. Nije nikad bilo potrebno da gledam vesti i dnevnik, tako da to je zaista pretrpavanje ono sopstvenog uma potpuno beskorisnim informacijama. E sad, šta kaže sada za smirenost? Smireni smatra svakog čoveka višim od sebe i ne samo svakog čoveka, nego i tvar. Ako stavite ruku na srce i budete iskreni sa samim sobom, uvidjet ćete da ste niži od mnoge tvari. Pogledajte pčelu kako žuri i radi. Nepoštedno se daje, bez rezerve pčela živi svega mjeseci i po dana i često ugine na radu u polju i ne vrativši se svojoj košnici. A koliko čovek misli na sebe i žali sebe. Ili pogledajte mrava kako mu se ne dosadi da stalno vuče nešto. I pazite sad, i kada mu teret padne, on ga diže i strpljivo nastavlja posao. A nama, ako nešto ne pođe za rukom odmah, dižemo brzo ruke od toga. E, tu isto dolazimo do onog strpljenja, smirenja, upornosti, doslednosti, što danas u ovoj civilizaciji klik na link, klik na iksić, klik na novu stranicu, malo se gubi sve to. Tako da nemamo mi tu mnogo živaca, daj brže, daj ovo, daj ono, je tako to ne funkcioniše. Joj, šta ste ga se raspisali, majko, čekaj, svuda bi, svuda smo, samo nikuda. Zato nam je um nezazit i sve prazniji, a lažno pun, bravo, Milena. Ali da, apsolutno, sve ono beskorisne neke informacije i prepuno svega toga, a onoga što treba da bude, toga nema. Nema mesta. Vidi spomenut otac tada i tvoja obje odjavljena slika divne žene koje su se večeras oko tebe na iju, ništa te sad Miljana nisam razumela, da je molim te što je, aha čekaj, ko nosi u sebi carstvo Bože, taj će ga neosetno i na druge prenositi. Ljude će privlačiti naš mir i toplina, želeće da budu sa nama i postepeno će ih osvajati atmosfera neba. Čak nije ni potrebno govoriti ljudima o ovome. Nebo će zračiti iz nas i kada ćutimo ili kad govorimo najobičnije stvari, ono čak zrači iz nas i da mi toga nismo svesni. Hvala na podsjetniku, you are welcome, da. drugi put, zato volim ovo ovako da budu live čitaonice, da tu podelimo svašta nešto. Hvala vama, baš mi je drago da vam se dopada. E, ono što sam isto, da, to baš, možda si na ovo Miljana mislila, pošto baš u ovoj knjizi koju sam vam sad pokazala, ne znam da možete da vidite, ali ima baš jedan deo da kaže smirimo se pa će se i mnogi oko nas spasiti. Ne kaže mi grdimo naše političare koji su na vlasti, ali oni su naša deca. Mi stari smo krivi, a ne oni, jer im nismo pružili životni primer da se ugledaju. Mi smo slika svojih roditelja, slika starijih, a od njih nismo imali mnogo šta da vidimo. Mi stariji smo krivi jer nismo decu uputili pravim putem. Mi stari treba iznova da počnemo od sebe, a ne da spolja popravljamo druge. Sveti oci kažu da treba sebe da ispravimo, da se spasavamo, pa će se mnogi oko nas spasiti. Treba da se potrudimo da budemo dobri, uvek mirni, tihi i da ljudi svugde osjećaju mir i tišinu iz nas. Sami smo videli da mi svojim mislima možemo da privlačimo ljude sebi ili da ih odbijamo od sebe. Treba da se izmenimo, da nam vera ojača i da se onda potrudimo. Tako da, to je što se tiče
ove knjige. Baš mi je drago da vam se dopada i sad samo ću se nadovezati na jedan citat, da sad ne dužimo, pošto smo se dosta ovako raspričali. Patrijarh Pavle, isto dosta o smirenju bilo tih reči, a ono sad mi stade mozak, samo da vam kažem da. Najslađa mi je bila ta poruka gde kaže da onaj ko neće sam da se smiri, njega će život da smiri, a život nema baš najpogodnije ili najprikladnije metode za to. Tako da, opet kažem, iz mog iskustva, onaj ko je čitao knjigu, da živa istina. Znači, život te smiri, pa ti ako nećeš da se smiriš, naučiš da se smiriš. I svaki put kad hoćeš opet da povileniš, dobiješ ono mrš na mesto. Tako da, eto, otprilike to je to. E sad, pošto smo rekli, pričamo o besu, nezadovoljstvu i smirenosti. Dosta smo pričali o tom smirenju. Ono što sam ja htela vama još nešto da kažem, pominjali smo ovu priču oko prihvatanja, oko ljubavi i svega toga. Pa sam dala i onaj primer što je Đorđina mislila, kaže, nikako nisam slika svojih smireni, puni ljubavi, razumevanja. Ja kako? Pa ne znam gdje si gledala, na koje uzore si se ti to ugledala, bogati, ne znam šta da ti kažem. Ali to znači da imaš onda dobro tlo da se vratiš tome. Šalim se malo, onaj primjer što si ti mislila da o tebi pričam, nisam pričala o tebi, ali generalno kad pogledamo i taj primjer koji sam dala, zaboravljamo na jednu jako bitnu stvar. To sam isto kroz ove moje programe i radionice jako često pominjala, a to je da tamo gde ima zahvalnosti, nema tog prosuđivanja. Jednostavno ne može iz te energije zahvalnosti, znači zajedno sa zahvalnošću, da bude i prosuđivanje, osuda, kritika. Ili smo zahvalni ili kritikujemo. Ili smo zahvalni i prihvatamo i volimo, ili osuđujemo, kritikujemo i tako dalje. Sad opet da tu ne pobrkamo neke termine, jedno je ukazivati nekome nešto, ono, uz ono što bi se reklo poštovanje granica, i taj jedan video sam isto bila snimala svojevremeno. Ali ono što hoću da vam kažem, a sad ću baš pročitati. Šta, dakle, izraz ovde za nas naopake bi bili stišak, ko zna šta znači, sve mu je jasno. Ne znam, ajde napiši, na prvi put čujem šta je ovo, tako vam verovatno možda i ostali, tako da super, bio bi, brzo kucam. Dama, nema veze, to smo razumeli, ovo objasni ovaj pojam što si napisala dok ja taman čitam ovaj svoj stariji tekst. E, ajde sad da ja ne dužim, pošto stvarno baš smo se onako raspričali i raspisali, meni je mnogo drago zbog toga. Sad ću vam pročitati ovaj svoj stari tekst o zahvalnosti. Tekst se zove Magija zahvalnosti, koji počinje ovako, pre nekoliko meseci. Ček, samo pomerim malo sa... E, tako. Pre nekoliko meseci imala sam viška vremena, i to se dešava nekad, pa sam pretraživala snimke preko YouTube-a. Bilo mi je zanimljivo kako se nadovezuju slične teme i kako sam kroz svaki sledeći video dobila odgovor na neko pitanje koje sam unutar sebe postavila. Odjednom su se pojavili neki snimci gde se govorilo o zahvalnosti i o tome kako je zahvalnost važna zbog podizanja vibracije. Kao, ako smo zahvalni, podići ćemo vibraciju tako da ćemo moći da dobijamo još više, a tu su se pominjali automobili, kožne torbe, skupe cipele, ogromna količina novca. Ne znam da li sam dobro shvatila govornike i autore tih snimaka, ali iz mog ugla dobila sam jasnu definiciju gramzivosti, pohlepe, uslovljenog i očekivanog. Nervozno sam počela da prelazim sa jednog kanala na drugi. Taman pre nego što sam i sama upala u zamku osude, do mene je stigao i snimak nekakvog indijskog gurua
čijeg imena se danas čak i ne sećam, ali važno je da je njegova poruka bila ono što ću vam ovom prilikom rado prepričati. Tokom jednog predavanja pitali su ga kako da podignu svoju vibraciju zahvalnošću. Nasmeo se blago ironično, verovatno kao ja dok sam gledala prethodne snimke, a onda rekao: recimo da se budite u 8 sati ujutro. Kada pogledate na sat, nasmejte se. Posle sat vremena bacite pogled na časovnik pa se ponovo nasmejte. Kad prođe još sat vremena i kada vidite da je već 10, skačite od sreće i opet se smejte. I tako radite svakih pola sata do sata. Znate li zašto? Zato što ste još uvek živi. Imate li predstavu o tome koliko ljudi jutros nije ustalo iz kreveta, a vi jeste? I možete li da prebrojite koliko ljudi na planeti je ostalo bez svojih bližnjih koji jutros nisu dočekali ovaj dan? Mnogo je mrtvih i tužnih, a vi ste još živi. Radujte se jer ste pravi srećnici. Odakle vam ideja da se sve što jeste i što imate tek tako podrazumeva? Ne podrazumeva se, većina samo živi u toj zabludi. Istina je da je to dar i toga treba da budete svesni, a treba da znate i da nemate vremena. Onaj ko misli da vremena ima, zagorčaće život i sebi i drugima i ispuniće ga glupostima. Nikada neće biti zahvalan i stalno će se žaliti. Ali onaj ko zna da se ništa ne podrazumeva, da vremena zapravo nema i da je svaki sekund dar, trudit će se da svaki moment svog života ulepša i sebi i drugima. To je zahvalnost. Šta vi mislite o ovome? I kako to da je došlo do vežbanja zahvalnosti, kako bismo podigli vibraciju? Odakle uopšte ta priča o niskoj i visokoj vibraciji, o tome šta je dobro i šta je loše i hoćemo li već jednom izaći iz prosuđivanja i prihvatiti sve ono što nam život donosi sa ljubavlju, radošću i zahvalnošću? I kako bi bilo da vežbamo zahvalnosti radi? Interesantno je da na većini predavanja pričamo o tome kako izbeći etiketiranja, prosuđivanja, kritike i osude kojima je društvo preplavljeno. U stvari, nikome nije prijatno kada se uperi prstom u nju ili njega, bez obzira na to ima li osnova ili ne. Pa opet, retko ko da može posmatrati drugu ljudsku jedinku bez ikakve procene. Lep, ružan, mršav, debeo, onakav, ovakav, sviđa nam se, ne sviđa nam se, u najblažem slučaju. Uvek ima nešto. I kako prevazići sve to ili kako izaći iz tog začaranog kruga? Ključ se nalazi upravo u zahvalnosti, jer kada smo zahvalni zbog nečega, ne možemo prosuđivati, procenjivati, osuđivati i kritikovati u isto vreme. Jedno sa drugim ne može da ide zajedno. Dakle, zahvalnost je prečica do neprosuđivanja, ali služi još nečemu, a to je prihvatanje u potpunosti. Ne možemo biti zahvalni nekom ili nečemu, a da to isto ne prihvatamo. Ako smo zahvalni, onda to nešto ili tog nekog prihvatamo u celosti. Ako ne prosuđujemo i prihvatamo u potpunosti, da li je to dopuštanje? Životu da se dogodi, situacijama da se kreiraju, ljudima da budu ono što jesu, rečima da nas dotaknu, emocijama da se prožive, bez krivice prebacivanja griže savesti. I naravno, ako nema prosuđivanja, ako prihvatamo i dopuštamo u potpunosti, ako smo zahvalni zbog nečeg ili nekoga, što jednostavno jeste, tako je, bez uslovljavanja i očekivanja, da li je to uistinu ljubav? Znači, prisutnost u sadašnjem trenutku, ma kakav da je, i to je to. Odlično, zahvalnost se ne vežba, zahvalnost je ljubav, super, ovaj, sad dođoh na ove poslednje komentare, da, to je baš bilo u sklopu sa svim tim nekim YouTube snimcima koje sam pogledala, gde je bilo da, kao vežba se, zahvalnost se vežba, to je sve su neke taktike, tehnike, strategije i ne znam nija šta, ne može. I to zadnje detalje se rojo, šta sam ja propustila?
A dok ja stignem do ovoga. Smirenice, moram biti iskreno zahvalni, tako je. Aha, kao misliš na crnu ovcu, je. Da. Dobro. Odlično. Jao, vi ste se slatke sve lepo raspisale, majko, mila, super. Vrlo jednostavno, današnje teorije zaobilaze Boga i to na mudar način. Čekaj da vidim ceo tekst, ne mogu nikako da otvorim sa ceo tekst, majko. Ako ga i pominju, onda je to u verziji da naš oblikovan um pun uverenja i nekih normi usvoji laž o njemu, uveravajući nas sva ta... A u šta mi se ovde dešava sa tekstom? Sva ta tehnika i ta saznanja da je to sve okej i Božje. Tako je. To je ova savremena teorija o tome da je sve dobro i da ne postoji dobro i zlo. I tako dalje, i tako dalje. A to baš i nije tako. To je sve mešanje nekih pojmova i tako dalje i tako bliže. Ove, odlično, odlično si ovo napisala, baš mi se dopada. U svakom slučaju, nadam se da vam se dopao ovaj moj stari tekst o zahvalnosti, jer zahvalnost je stvarno prečica dotle da ne kudimo, ne kritikujemo, ne prosuđujemo, nego da zaista budemo zahvalni na onome što jeste i da budemo u potpunom prihvatanju. A kad prihvatimo, onda stvarno i nema tih onda sukoba, nema one priče o emotivnim telima s početka priče kada smo u prihvatanju i pre svega ne želimo da menjamo druge. A sad rekao si ovo, misliš ovo, ajmo to da promenimo. Ajmo, ovo ćemo, ovo ne, ovo ti biraš, to ti ne valja i tako dalje. Nego jedini put zapravo do promene je to potpuno prihvatanje, a onda će naravno to biti izbor. Ili te osobe koje je data naravno slobodna volja ili će biti Božja volja i Božja promisao, tako da to je to, ali važno je da mi ne ulećemo u onu malo pre priču kako hoćemo da menjamo druge ljude. Ove, to je ono što smo pominjali. Ja sam stvarno kroz ove, evo koliko već 6 godina, koliko postoji Centar za kreativni, umetnički, lični razvoj, mogu vam reći da u 90 do 95% slučajeva ljudi dolaze na radionice sa prvom namerom, ona prva namera im je da promene nekog. Taj ne valja i ja hoću da, ako nije da promeni, ono da pomogne drugima, a zapravo jedini taj, da kažem, pravi put, jel, je da pomognemo prvo sebi i da uvek krenemo od sebe i od sobstvenog dvorišta, što bi se reklo, pa će se onda lagano to prenositi na sve, što bi se reklo u ovoj knjizi Otac Tadej, što je rekao, prvo mi se smirimo, onda se mnogi ljudi spasu. Tako da, divan tekst. E, hvala puno, baš mi je drago da ti se dopada. E sad, ono što bih vas zamolila je da li imate neka pitanja, s obzirom da znam da ste birali temu, znači bes, nezadovoljstvo i šta beše još, daj, smirenje. Dosta smo to, već sam čitala pa zaboravih. Tako da, bes, nezadovoljstvo, smirenje, imate li vi neka pitanja? Dok kuckate, ja se nadam da sam spremila lepu literaturu za večeras, za ovo naše live druženje, i da sam uspela nekako da zaokružim temu sa svim tim nekim lepim poukama i porukama ljudi koji su i te kako pametniji od mene, nego što bi ja to mogla da vam kažem. Hoću sebe da promenim, super. Super, super, super. Evo, dok vi kuckate da li imate nekih pitanja, ja samo isto još jednu bitnu stvar da podelim sa vama. Sutra je utorak, 26.
Maj i u 18 časova imamo radionicu tehnike disanja. Mnogi od vas su me pitali kada će to da bude, neki su hteli dođu uživo pa nisu stigli, tako da ovo će biti online radionica. Ono zbog čega nam je bitno disanje, a odmah samo da vam objasnim, znači nisu u pitanju nikakve jogi, kundalini i ostale tehnike disanja, nego se odnose na tehnike disanja koje koriste pevači, glumci, spikeri, oni koji se vokalno troše radi jačanja dijafragme, što nama između ostalog može da bude vrlo od koristi s obzirom da nam je dijafragma glavni mišić za disanje i vrlo često u 99% slučajeva nepravilno dišemo, što se odražava na celokupno zdravstveno stanje, na naše držanje, na znači komplet i fizičko zdravlje, a konkretno kada pričamo o mislima, to pravilno disanje utiče u mnogome i na smirenje uma i uopšte na to sređivanje te neke, da kažem, mentalne konfuzije. Tako da ja ono što sam rekla, što smo radili uživo, znači te tehnike, bukvalno radimo te neke vežbice, nisu tehnike, nego su vežbe koje koriste pevači, glumci i spikeri, da bi se dijafragma osnažila, da bi smo disanje stavili pod svoju kontrolu, da bi smo naučili pravilno da dišemo, a između ostalog to nam nekad pomaže poprilično i da se relaksiramo, da se opustimo, pošto kada smo bombardovani ovim silnim informacijama sa svih strana, to nam negde i teško pada. Tako da ko je zainteresovan može da se prijavi, onaj moj email umetnikduše@gmail.com, počinjemo sutra u 18 časova, znači radimo online, tako da eto to je negde da kažem u sklopu i povezano sa temom. Upala sam kao padobranac, ali super je bilo, super, baš mi je drago i baš mi je bilo živancije ovako da se družimo live, kako postati opet zadovoljan, odnosno kako prestati biti nezadovoljan. Ja, o čemu smo pričali sve vreme, majko, me znam to. Uz ovu temu disanje se baš nadovezuje. Pa ja, vidi, neverovatno se nadovezalo. Ja to uopšte negde nisam ni planirala svesno da ti kažem, nego ono kako smo pričale kad će biti tehnike disanja, tako da ispade tako, eto, neverovatno, a par vas je zapravo dalo temu. Ja sam htela da pričam zapravo o nečem drugom, ali ste mi vi tražili da ovo naše live druženje bude posvećeno ovoj temi besa nezadovoljstva i smirenja. Ono što sam ja htjela da pričam, sad ću da vam kažem, je da pričamo o veštačkoj inteligenciji. Ja ne znam, samo baš me zanima da li vam se dopada ideja da naredni live, naredno druženje pričamo o veštačkoj inteligenciji, o ovom neverovatnom tehnološkom razvoju, kuda se to vodi, pretvaranju svega mogućeg u mašine, robote, digitaliju i tako dalje i tako dalje. Tako da isto sam tu već bila ono nadomak da nađem silnu neku zanimljivu literaturu da to pročitamo. Tako da baš me zanima kako vam se dopada ideja. To je moja ideja bila, ali kažem vaša je bila da pričamo o ovome, tako da se ova radionica baš nekako nadovezala. Hoću da dišem sutra sa vama, može. Znači, šaljem ti link. Ok. Disanje, ja čekam dišanje, to je da fokus na disanje usmerim usled stresa, baš i potrebno. Tako je. E sad, samo da ovde za kraj odgovorim na ovo pitanje, kako prestati biti nezadovoljan? I šta si još ono prvo pitala? Kako kontrolisati bes i oterati ga? Smirenje. A da bi došla dotle, dođeš da dišemo i uzmeš da pišeš dnevnik. Znaš, zanimljivo je, recimo, imali smo 6 nedelja art stres terapiju, besplatnu radionicu, gde se dolazi do smirenja kroz crtanje, kroz slikanje, kroz bojenje.
Pobegla si od tog silnog nesmirenja. To je jednostavno smirenje, jer kada se smirimo na taj način kroz pisanje, kroz crtanje, prosto moraš se naterati ako hoćeš promenu. Nema ti drugačije, neće ti doći sama. U stvari, može da ti dođe promena sama, ali ako te toliko ganja ta promena, a ti je konstantno izbegavaš, onda promena dođe na, kao što bi rekao patrijarh Pavle, na neke jako neprijatne načine. Život te nauči, a njegovi metodi nisu baš blagi. Tako da ja sam davno negde shvatila da mi nije baš ni pametno, ni mudro, ni produktivno da čekam taj neki trenutak kada ću biti primorana, nego odmah vidim šta mi je neminovno i šta mi valja činiti i onda krenem da se pozabavim time, jer mislim da će sad i ovo mnogima biti na korist. Odlaganje je opasna rabota. A jako često odlažemo, baš često odlažemo i onda ne, neću sad, neću sad, bukvalno mi bežimo. Bežimo od suočavanja i pre svega bežimo pod silinom svih tih one malo pre emotivnih tela koje nas tu negde ganjaju i pritiskaju, a zapravo moramo da se okrenemo ka tome i da kažemo nema dalje, nema više ni sutra, ni preko sutra, ni od ponedeljka, ni naredne godine, ni da pišemo pismo Deda Mrazu da sledeće godine bude drugačije, jer svaka promena koja donese ploda je ona promena koja se dogodi sad odmah, čim uvidimo da nešto nije kako treba. Znači, ako uvidimo da imamo problem odmah sada, moramo da ga rešavamo bez odlaganja. Prema tome, to odlaganje nas poprilično slabi. Što više odlažemo, to smo mi slabiji, a sve ove naše senke postaju jače i jače i jače. Prema tome, eto, mislim da su to neke, da kažem, jako bitne stvarčice koje bi mogle da vam budu na korist. Nema odlaganja, to je jedna žešća onako začkoljica. Da, izgovori, da. Miljana ti piše neopravdane, odlično, hvala Miljana, da ne budem ja ona kao stroga učiteljica. Dobro. I šta je antistres bez kako se uključiti sutra? Ovako, znači svako od vas koji je zainteresovan za sutrašnju radionicu, radionica je 1000 dinara. Počinjemo u 6. Traje 2 sata, s tim što svako ko je radio sa mnom i bio na mojim radionicama zna da ne gledamo minutažu, znači vrlo često se i raspričamo i to se produži više. A radimo preko Zuma, to je virtuelna, da tako kažem, sala, odnosno soba. A svako ko je zainteresovan pošalje mi svoju prijavu na mail umetnikduse@gmail.com. I nakon što mi pošaljete svoju prijavu, ja vam pošaljem link za učešće. Ono što vam je potrebno jeste da instalirate tu aplikaciju koja se instalira na isti način kao Facebook, Viber, WhatsApp, bilo koja druga aplikacija na telefon, laptop, kompjuter i praktično klikom na taj link koji vam ja pošaljem pristupite toj virtuelnoj sobi. Svaku radionicu snimam, tako da ne daj Bože nešto da bude sa internetom, da vam pukne veza ili nešto, dobijate snimak, tako da u tom smislu ništa ne gubite. I eto, to je to. Znači, samo mi pošaljite prijavu, pošto ja uopšte ne mogu da vidim sad da ovdje ima tona nekih komentara. Vidim da neko pita kako da se, znam, večito tražim izgovore, da ne bih ja pobrkala i nekog izostavila. Znači, molim vas, samo mi pošaljite prijavu i ja vam šaljem link za učešće. Znači, počinjemo sutra u 6. Večno tražim, večito tražim izgovore. Tako je, prestani to da radiš jer izgovori te sklanjaju sa pravog puta. Znači, sad, kad god misliš sutra, prek sutra, nak sutra, sad. Evo, dobila si
od Miljane neke minuščiće. Ogroman je korak između spoznaje i promene, tu se najčešće zakočimo. Tako je. Baš tako. Tako da, eto, devojke, to bi vam bilo to. Družimo se sutra na radionici za sve vas koji želite da dišemo zajedno i da vežbamo dijafragmu i da tako na taj način se relaksiramo i smirimo svoj um. A što se tiče pisanja i introspekcije, po istoj ceni, ja, ono kako smo radili one prethodne dve radionice, mislim da će biti ili petak ili ponedeljak, tako da ako je neko zainteresovan, nek mi piše pa da vidim da li da formiramo grupu ili da radim individualno, individualne radionice, tako da to je to. Čujemo se, znači u svakom slučaju imate ono inbox stranice umetnikduše@gmail.com mail, tako da tu smo do sledećeg live-a, druženja, puno vas pozdravljam, grlim i ljubim ovako na daljinu i pošaljite mi ideje i predloge za sledeću temu. Da li vam se sviđa ova priča, onako malo abstraktna o veštačkoj inteligenciji ili biste nešto više konkretno? Eto, to je to. Ljubim vas puno i laku noć želim. Ćao! Hvala!